Dobro jutro, momčine, gde ste, a? Šta se radi, komšo? Miliću? Jel odgovara to more? Šta, baš je dobro. To mi reci. Mislim da najbolje da ti primim kameru, pa da ti to probaš. Najbolje da primiš. Koja ocjena je bila na skoku? Ko je isključio talas, je? 12 od 6. 12 od 6, dao si mu duplo više. Duplo veću ocjenu ti je dao, od moguće ocjene. 3 od 10 za skok? 12 od 6 je, da. Za skok. Za skok. Skok je bio onako baš opušten, nikakav. Dobro jutro. Sad radi priča. To je to. Sad ćemo da treniramo. Danas je malo drugačiji dan. Idemo na put oko celog ostrava gliserima. Tako da, bit će zanimljivo. Saš da više. Parove, uzmeš sep dek, radit ćemo malo, samo da se razmrdamo. Ništa teško. Izgledaš od ozgo ko papa, Ko papa. Znate, da li kao ja imaš trip na Lastovu da moraš jako da istreniraš ujutru da bi smeo da jedeš palačinke? Naravno. Meni je taj trip totalno, moram da se ispraznim, da drhtim koliko sam gladan i onda CEO Nina. Dobro jutro, ekipo. Evo, o ovome sam pričao. A, Miličiće, ćeš uzet malo lubenice? Da. Ti vodu lepo, brate, da izeksiraš malo. Znamo da je Martin stručnjak za vodu, već se provlači po televizoru to. Dobar si lovac, Mikice. Smo spremni, a ekipa? Ko je ovde kapetan, ne razumem. Ja kad sam dobijao dozvolu, ja sam čuo da kapetan mora biti uvek na brodu. Ja ne znam ko je kapetan ovde. S kim pregovaram? Zdravo, kapetane. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Poštovanje. Imaš video? Kad mogu. Kad god mogu. Viš šta ljudi, sad treba obići krug oko Lastova i vidjeti sva ta mučna, divna mesta. Okupati se na najboljim i možda padne i kiša, a? Probaj da ga izudaraš kao televizor, onaj stari. Samo ga našamaraj, bre. Radi generalno. Samo ga našamaraj, bre. Znaš kako zalemaš televizor i ono linije, one nestano, eto. I odjedno od crno-bijelog ide na kolor. Gdje je to? Eto nas na Saplunu. Dakle, ovo je mali otok pored Lastova. Karakteriše ga peščana plaža, gotivna priča. Ostajemo neko vreme, mora se okupamo i da sačekamo da prođe kiša, a? Kamerica. Aha. Ljudi, svi snimci koje vidite iz vazduha su napravljeni od strane mog brata Ivana i njegovog drona, a pošto on uporedo sa ovim snima vlog, zapratite njegov kanal Tren i zapratite mog brata na Instagramu da vidite šta ima da radi. Nećete požaliti, siguran sam. Bar probaj.
braća su na brodu, mozak operacije, a ekipica nam je tamo. Slušajte sad to zujanje. Toliko moja kamera može da zoomira, jer su nam deca tamo. Mada u suštini deca po starosti mogu da nam budu roditelji, ali to nema nikakve veze. Mi smo ovlašćena lica i odgovorna lica za njih. Bila bi greotane snimiti malo ovo strvce pa idemo, ali vidi ovo, kažem survival. Znači ono, preživećeš možda. Da vidimo šta se ovdje dešava. Mokre papuče su odlična stvar za penjanje. A, brate, kakvo mjesto. Vidi ovo. Koliko ja znam, ovdje sad ne živi niko. Ali isto znamo da je neko nešto napravio ovdje da se bleje. Evo ga i Milić mu ga daje po izviđanju. Sedne malo tu do vrata, dobra pozicija. Ljudi, evo pre bukvalno 10 sekundi stojimo ovdje, gledamo nešto u, otko znam, šumu, more, plažu ili šta već i razmišljamo koliko nam je lepo. I odmah mi je pala na pamet jedna stvar. Pazi šta želiš, možda ti se ostvari. Pazi šta svaki dan radiš, zato što to što svaki dan radiš u suštini te odvede u jednom pravcu iz kog posle nema povratka. Dakle, ako hoćeš da se baviš nečim lepim, kao što je ovo, ovaj naš posao je jako lep. Najbolje je. Da, onda idi u tom pravcu. On je mašinski inženjer, ja sam ekonomista, imamo svoje džimove, radimo sa ljudima, pomažemo ljudima, uživamo u životu i nekako mislim da na kraju krajeva ta konačna odrednica apsolutno je rezultat svega šta si radio, kako si razmišljao i tako smo i mi, došli smo na kamp pre 5 godina, tada nije bio kamp, bilo je druženje i bili smo u fazonu, mogli bi da napravimo nešto gotivno i da na ovaj način radimo, pomažemo ljudima, družimo se pre svega, uživamo, na kraju krajeva i nešto zaradimo da bi sve to imalo smisla u ovom monetizovanom svetu. Znaš, ljudi, najbitnije je da iziđete iz tog zatvora svakodnevnog razmišljanja i nekih prioriteta koji vas stvaraju vam ovisnost o preživljavanju. To je ono što manje više niko ne zna. Trebaš si dopustiti vremena da imaš odmor, da budeš na ovako lijepim mjestima, u dobrom društvu. Vi znate brata preko YouTube-a, ja ga znam osobno. On je toliko dobar čovjek, komunikator i da ušutim, ili da nastavim dalje. Šta će? Ne, oni da ne pričaju nikom. Nemojte nikom reći. Jer ako saznate doći na 100k, previše je to. Ne treba mu to odmah. Nemojte. Odmah unscribe. Odmah unscribe. Ne. 25k je sasvim dobro, brate, pravih ljudi. Svi koji gledaju ovo su pravi ljudi i nema razloga da budu... Možda ne znate o bratu, od čega god se primi radi to jako dobro. A znate zbog čega? Zato što nije u tom zatvoru svakodnevnog razmišljenja, jurenja. I trebaš biti slobodan. Sloboda je temeljno pravo svakoga čovjeka. I moj brat je najslobodniji kojeg znam. Yeah, boy. Brate, ko je ovo napravio, je? A? Hoćeš žup? A čudno da Vuk iz Projetina. Ajde mi. Ajde mi. Probaj salto unapred sad, samo da uletiš ovdje. Dobri smo. Stigli smo do skrivene luke. Zašto skrivene? Zašto se ne vidi sa mora. Verovatno su se neka stvarno krili ovdje. U svakom slučaju ovo je mjesto gdje ručamo, ovo je mjesto gdje izblejimo. Vidjet ćete i vi malo. Ne možete ovdje, zauzeti. Dobar, ti Venci možeš, ajde. Može Venci. Ivane?
Sva trojica Ivana. Šta je bilo, bre? Dobar dan, srećan rad. Baš smo tukli prstace. Jel da? A, milina jedna. Može neko jagnja se obrne ovdje dole možda. Sigurno. Gledam ovaj 100 za 200 ljudi kao super, baš dobro što 100 za 200. Baš je dobro što je 100 za 200, u stvari mi smo se najavili, nas očekivali. Najbitnije je da je čovjek pun skillova i da je ovlašćeno lice. Znači ako nisi ovlašćeno lice, a znaš, onda se samo praviš pametan, razumeš to fora? Znači moraš lepo, lagano, polako i iskusno. Da bi bio iskusan ili moraš da imaš mnogo para ili stvarno da si proživeo. Jer si ga ti živeo. Pa brate, pošto para nema, pare nisu problem, ja sam ga živeo. Zajebam se, znači ništa ozbiljno. Hidratite se krivi za viškot od kilogrami ili ne. Recite vi meni, braćo, sa govornata manata. Šta je rekao Martina? Ma vrat. Ja gledajte hidrate. Vreme se pali, brate, idemo dalje. Trudim se ovdje da hodam što više bos, da bi stopala ojačala, ali nekako imam osjećaj iz godine u godinu da uopšte ne ojačavaju, da se uopšte ne zadebljavaju, nego da sam gradsko dete. Bilo bi dobro da malo ojačaju. Ali ono što je jako dobro, imaju baš dobru funkciju, baš dobro rade. A ja negde verujem i da izgled listova, razvijenost listova u velikoj meri, naravno i od drugih stvari, ali i od toga da li koristiš sve prste i da li umeš nešto da ugrabiš svojim stopom. Vratili smo se na teren za trening, a ljudi, nekako mi je ovo mesto ipak najlepše od celog Lastova i jako volim sve da obiđem, volim da odem svuda, ovde mi je to. Ljudi, gledajte ovu foru, nedostaje mi mnogo Burpi, a verovatno i ja njemu, gledaj sad. Burpi, volim te. Ma volim te, bre. Moja Kerina i posle kaže ne mogu Kera da uzmem na telefon, kao daj mi mog Kera. Može, brate. Kako je na tim daskama, brate, a nije loše? Uopšte, brate. Ko neka mačka si se tu izvrnuo. Ljudi, stigli smo do kraja današnjeg dana, toliko je bio sadržajan, toliko ludilo da lagano mogu ovde vas napustiti. Hteo sam da vas podsjetim jednu važnu stvar, bling, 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 znate to. Budite uz nas, svašta ćemo lepo da snimamo ovog leta, idemo posle na čašu vina i da iskuliramo, a možda sutra već budemo snimali nešto. Aj, čao, vidimo se.